Braćo i sestre, pomaže Bog. Mi smo se večeras okupili na Trgu Republike, na jedinom mestu u Srbiji gdje može danas da se iznese istina, da se postave nezgodna pitanja i da damo mi njima neka objašnjenja. Mi nismo ovdje došli da rušimo Beograd, mi nismo ovdje došli da rušimo Srbiju, mi smo došli da gradimo, da radimo, da stvaramo, da se borimo, ali i da žigošemo ko su izdajnici, a ko su srpski heroji. To jednom u Srbiji mora da se zna, da se odvoji žito od kukolja. Ne može više ovako. Neki malo hoće da budu patriote, a malo izdajnici. Pa to može danas ne znaju kad je uhapšen i ko je uhapšio Radovana. Oni ne znaju ni gde je bio 2-3 dana. Oni ne znaju da li je prodavan, trgovano, ne znaju ništa. Pa sto sediš, ministre policije, koje koze čuvaš? Spremaš se sa tvojim prijateljem u Peking. Još tamo treba da odeš. Sad ćeš tamo, u državi ima 1000 problema. Ništa ne rešava se, ništa se ne radi. Danas radite prezentaciju Fijatovog ugovora, pa što ga niste potpisali. Dočas ste trebali da ga potpišete. Lažete Kragujevac, lažete Šumadiju, nema od toga ništa. Vršite prezentaciju nekih akcija. Šta je s akcijama? Jadan narod, upisalo se 5 miliona. Gde su pare? Gde je 5 milijardi evra? Prema tome, laž do laži, prevara do prevare i mi to ne možemo tolerisati. Računate koliko košta skupštinski dan? Pa koštaće 1000 skupštinskih dana dok u Srbiji ne dođe prava demokratija. Uvodite diktaturu na mala vrata, otimate gradove, ne date narodu da se ispoštuje njegova volja. Otimate grad po grad, ali nećete dugo. Hoćete sve, izgubit ćete i ostaćete bez ide i čega. I to je uvek opeto, prokleto, bilo i ostalo. I to moraš da znaš, Borise Tadiću. Prema tome, mi ćemo se boriti svim demokratskim sredstvima. Mi nećemo ništa rušiti na ono što je narod stvorio. Mi ćemo rušiti vas, ali na demokratskim izborima. Objasnit ćemo narodu da ga više ne varate, kao što ste do sada činili i veoma vešto radili. Hoćete tobože u Evropu, da ćete nam vize. Kakve vize? Narod nema leba da jede. U mnogim gradovima ne radi privreda. Ne mogu ljudi da prežive. Dolazi septembar, dolazi, đaci polaze u školu. Kako da se Srbija pokrene? Otvarate nešto što smo otvorili pre 2 godine. I to baš danas. Danas ste otišli da otvarate i da radite nešto što se brukate po ko zna koji put. Obećavate Evropska unija, Evropska unija. Evropska unija neće vam dati ništa, jer znaju da ste prevaranti, da će nama, čestitim domaćinima, kad dođemo na vlast i čestita Srbija kad pobedi. Još jednom, hvala vam što ste večeras sa nama, da damo podršku Radovanu, čoveku koji je stvorio Republiku Srpsku, da se operemo od onog sramnog hapšenja, da damo podršku svim pravim i čestitim Srbima i da pošaljemo poruku odavde. Ne bojte se, dođite uvek kad vas pozovemo. Mi smo sa vama, vi sa nama i moramo doći do pobede, ali zajedno. Sve što je patriotsko u Srbiji mora stati pod jedan barjak i jedino tako možemo doći do cilja. Prema tome, borite se i svi ćemo se boriti zajedno. Živeo Radovan Karadžić, veliki borac i mučenik koji je stvorio Republiku Srpsku. I živeli svi Srbi koji se nalaze u Hagu i preživeli i u zdravlju i veselju došli na ovaj trg da ih dočekamo i pozdravimo.
živela slobodna Srbija, živela Republika Srpska, ne dajmo Kosovo, živeli naši gastrebovi, naši sokolovi koji su večeras na Trgu Republike. Nek je srećno i berišćetno i ne dozvolimo da nam ovi upropaste Srbiju, da imamo šta da ostavimo našoj deci, našim unucima. Živeli i još jednom Radovane, srećan ti put, srpska junačino, i bori se i budi hrabar kao što si bio i mi smo svi uz tebe. Hvala!